U novom danu dolazimo do listanja štampe. Sa nama je ovoga jutra pisac Igor Marojević. Dobro jutro, Igor, hvala što ste tu. Dobro jutro. Da, krenemo od ovih nekih od najaktuelnijih vesti i tema. Sastanak u Albaniji, mali Schengen. Imali smo i drugčije epitete i opise tog pokušaja stvaranja nekakve vrste slobodne zone, zajednice, kako se to već sve naziva. Podrška malom Schengenu, podrška Evrope, malom Schengenu, Evropska komisija je spremna da iduće godine nameni grantove od 1.200.000.000 evra zemljima regiona za implementaciju sporazuma u okviru inicijative Mali Schengen, saopšteno posle dvodnevnog samita okončanog juče u Tirani. Kako vama deluje čitava ta priča, posebno što govorimo o delu regiona, pa u suštini ceo region bio je vrlo turbulentan? Pa, dvojako. S jedne strane, dobro je kada sve što je dobro, sve je dobro što vodi nekom smanjivanju tenzije, međutim, mislim da je to mera stvari. Srbija, Severna Makedonija, Albanija, mislim, to dovoljno govori. Otprilike, mislim, ja ne verujem da će biti nekih baš naročitih učinaka od svega toga. Mm-hmm. Ali eto, ako se spuste, to je dobro zbog puštanja tenzije, otprilike. A je to, kako neki kažu, i utešna nagrada za taj evropski put, odnosno ulazak u Evropsku uniju? Pa ako spustimo parametre jako mnogo, onda jeste nekakva uteha, ne verujem. Ja sećam kad sam bio dečko da se govorilo, znači, ne govorim sad o Albancima, ali govorilo se otprilike, bila jedna poslovica ili šta već, napreduješ kao albanska industrija. Znači, mi smo sad tu. Mm-hmm. To je to. To je mera stvari. Tu je Srbija na nivou Severne Makedonije i Albanije i sve je vodilo ka tome da je to jedini vid nekog udruživanja koji je sada opipljiv. Da li to mi uopšte nešto toga možemo da osetimo, da kažemo, u svakodnevnom životu, građani? Ne verujem, osim kažem, posredno, eventualno to smirivanje tenzija bi moglo da dođe između Srba i Albanaca i uopšte, vjerojatno, između Makedonaca i Albanaca, mada tu ima mnogo manje tenzije. Tako mm-hmm. da, eto, to može biti jedini neki učinak, ali ne verujem ni da imamo neku, nisam ekonomista, ali ne verujem ni da imamo neku naročito trgovinsku razmenu, naročito sa tim zemljama. I, eto, znači, mislim da je to onako, pa, dosta jedna plišana uteha. Aha. Sa druge strane, tenzije, ovo bi moglo da smiri nekakve postojeće tenzije, ali tenzije postoje. Mislim, evo mera stvari. Crna Gora razmišlja hoće li da uđe u to. Crna Gora je država u kojoj vlast nije promenjena nikada, demokratski, nikada u istoriji države. To je mera stvari. Mhm. I takva jedna država, znači, razmišlja da li da uđe i onako dosta oprezno. Da. Sa druge strane ima i novi problem, a to je odnos sa Srbijom, između ostalog i zbog statusa Srpske pravoslavne crkve i tog novog zakona o slobodi vere. Juče je održan Crkveno-narodni sabor u Nikšiću, evo i na naslovnici politike, ali i novosti upravo o tome. 4 zahteva vlastima Crne Gore. Ako neko udari na hram, udario je na nas sve, poručio vladika Joanikije, mošti Svetog Vasilija, za ovu priliku prenesene iz Ostroškog manastira. Kažu, nekih 20.000 ljudi je prošlo i kao sa čuđenjem se zaključuje da je sve prošlo bez incidenata. Ja koliko znam, policija je upozoravala danima pre da će reagovati na bilo šta. Znači, plašila ljude i znam da ljudi iz Trebinja nisu mogli da dođu. Bilo je, koliko sam video, bila je kiša. Oni su rekli da je bilo samo 6.000 ljudi, ali očigledno ih je bilo više. Ja mislim opet da je glavni problem Crne Gore taj, što je to jedna diktatura u smislu, svi mi živimo u poludiktatorskim državama, ali to je baš diktatura u onom smislu da, iako je on, Đukanović, spoljno politički dosledan, da kažem na neki način, s druge strane, to je sve skretanje pažnje sa ovog faktora, mm-hmm. s jedne strane, a s druge, mislim da je to opasno što sad dešava i nisam siguran koliko je usmereno ka zaista nekom uređivanju verskih pitanja u Crnoj Gori, a koliko je vezano i za neke lukrativne možda, pošto ima tu zanimljivih parcela koje nemaju sve papira, što je normalno, jer tu je bilo ratova,
paljena je dokumentacija i tako. Mislim da, bojim se da je ovo sad Joker Đukanovićev kako da nastavi da proizvodi podele tamo i da s druge strane nije dobro nisu dobre ni reakcije ponekad. Mm-hmm. Mislim na Amfilo Hiradovića ponekad i to je previše plamen govor i dosta je tamo čini mi se napeto. Jel se zapravo u ovoj situaciji potvrđuje ona priča o tome da zemlje regiona zapravo nikada nisu sa verskim zajednicama, pre svega pravoslavnom crkvom i katoličkom crkvom u Hrvatskoj, se potpuno razdvojili ako su ustavno i pravno razdvojene? Pa to je, da, mislim, ali ima nekih drugih aspekata koji treba pomenuti. Normalno je da sada dolazi do nenormalnih poteza, zato što je odnos prema crkvi uvijek bio onako neviđeno vruće hladan, u smislu da je, imali smo 90-ih recimo renesansu crkve, sad crkva ne plaća porez. Pre toga je bila maltene prognana. To su sve ekstremne mere društava nezrelih. I mislim da bi crkve trebalo plaćati porez obavezno. To je u Italiji tako čak koja je, znači, tamo je hrišćanstvo proizvedeno u državnu religiju prvo. A sada crkve dosta doprinose tenzijama. Meni se sviđa do duše uloga Vatikana trenutno. Mislim da Vatikan učestvuje u tom nekom dijalogu na onako dosta smotren način. Ali kad pogledamo i verske lidere i državnike u našem regionu, posebno dijalog koliko im se može pripisati kao obeleži onako pravo i pa slabo. Prirodno. Slabo, zaista slabo. Mislim da crkva dosta učestvuje u politici i da se to vidi i po nedostatku tog dijaloga istinskog. Kao što postoji nedostatak dijaloga između političara, mislim na istinski, neki konstruktivan dijalog u smislu prevazilaženja nekih problema i priznavanja nekih sopstvenih grešaka. Mm-hmm. Ja sad se upravo osvrnemo i ka susedima sa kojima nam je također potreban dijalog. Izostaje dosta dugo. U Hrvatskoj se održavaju predsjednički izbori. Blic ima naslov, nikad neizvesniji prema nekim anketama pre samih izbora. Gotovo je izvesno da će biti drugog kruga, da ne postoji kandidat koji može pobedu da odnese u prvom. Isto tako, pre nekoliko dana bilo je komentara da se suštinski politika prema Srbiji, Srbima u Hrvatskoj i neko poboljšanje odnosa u tom smislu ne može očekivati bez obzira na to ko od favorita bude zapravo i predsjednik Hrvatske. Šta nam to govori u jednom trenutku? Kako bih rekao, u izbornim pričama bilo je bar takvih nagađanja. Koji bi kandidat mogao da donese ovakvu promjenu, koji bi mogao da nastavi onakvu politiku. Sada, međutim, imamo, rekao bih, čvrsto ukopane pozicije sa svih strana, a ni jedna od njih ne nudi upravo evo dijalog koji smo malo pripomenuli. Pa ja mislim da je najmanje zlo da tamo pobjede ipak Milanović sad. Bez obzira na to što je i on umeo da doprinese nekim tenzijama, ali ne znam koliko je to moguće, zaista. Dva desna kandidata postoje, faktički desna, i mislim pritom da je ovaj Škoro dosta izrađen kao neki potencijalni kandidat za predsjednika. Pratio sam to i ne reaguje na prvu loptu, na direktne provokacije, znači i tačno zna kome se obraća. Mm-hmm. I bojim se da je on favorit, eto tako. Mm-hmm. Da kažem. A naravno, ovo sa Kolindom Grabar-Kitanović zaista je, mislim, kako da čovjek sad priča o njoj da izbjegne sve one gafove koje napravi, ja više ne znam. I sad su to opšta mjesta sad da pričamo o njoj, nema neke svrhe. Naravno, moje simpatije su na strani Juričana koji je neki upgradeovani. Mm-hmm. Beli, to je mnogo neka inteligentnija varijanta Beloga, ja bih rekao. Je li potreban takav kandidat na svim izborima? Pa jeste. Ja mislim da jeste, jer zaista s jedne strane, s jedne strane je ozbiljna situacija i treba rešiti stvari, međutim, toliko je opet groteskno, zato što sve isto ponavlja i jednako se čudimo i ljudi se jednako
love na te mamce neke političara, kao 90-ih, nikakva nije pouka izvučena, tako da je neophodno da se, mislim da je to dobro. Jurišin je konkretno nastupio sa kampanjom, rekao bih, punom sarkazma, ironije, jel tako, i dramskog momenta, rekao bih da je poprilično zanimljiv i možda i kao nekakav književni lik, dakle, tako, ali je isto tako nailazio praktično jednako na pozdrave i pohvale koliko i na kritike samih građana, pošto se on u suštini kretao kroz gradove, kroz narod. Šta nam govori to kada ljudi zapravo, ajde, da li shvataju ili ne shvataju nečiji humor, ali kada tu vrstu kritike zapravo vraćaju onda onome koje upućuje, kada čuvaju vlast, kada čuvaju establishment. Tipično za primitivno društvo gde onaj koji na bilo koji način ukaže na problem, ispada problem. Znači, problem je to što on ukazuje na problem. I to je taj paradoks koji se stalno vrti i ponavlja. I, mislim, šta se meni sviđa kod njega i šta mislim da je učinak dobar? Ironija i cinizam su ovde ugroženi. Znači, ovde se forsira patetičan govor i u politici i uopšte. I pod cinizmom se smatra sarkazam, znači to je, ljudi brkaju kategorije kad hoće da ponište nekoga, kažu, to je cinizam, što je on rekao. Cinizam je ozbiljna stvar, to je filozofski i pokret bio u Staroj Grčkoj. I mislim, ako ništa drugo, on je doprineo jačanju parodije, jačanju ironije, jačanju cinizma u javnom diskursu, a on je reditelj, tako da nije čudo da bi mogao biti i prozni lik. Čovjek je reditelj i vrlo uticajan, recimo, Todorićeva sudbina. Kažu da je film njegovo Todoriću, recimo, donao neke podatke koji su uticali na njegovu detronizaciju. Jasno. Onaj koji ukazuje na problem postaje problem. To je, rekao bih, poznato vrlo i kod nas. Imamo čoveka koji je, eto, deo svog problema ostavio za sebe, Aleksandar Obradović, uzbunjivač, u nedelji za nama, kako se to kaže, izašao iz kućnog pritvora i evo juče govorio na 55. protestu, 1 od 5 miliona. Nedeljnik na naslovnoj strani donosi, kaže, ličnost godine, donosi njegovu priču. Koji je i lični i društveni značaj Aleksandra Obradovića i koja je simbolika generalno svega onoga što njegov radi? Mislim da je veliki društveni značaj njegov i mislim da bi on mogao da, recimo, ako bi se pojavljivao na protestima i ako bi se čula njegova reč, mislim da bi to moglo da doprinese nekako čak i jačanje opozicije. Ali ja sam, recimo, išao na prvih nekoliko protesta, posle sam se razočarao i prestao da idem. Recimo da mi je to, kad sam čuo da je on govorio, to mi je dalo neku volju, čovjek je hrabar, društveno odgovoran i očigledno da bi trebalo računati s njime. Znači, dobro je da se aktivira, to je korisno za društvo. Jasno. Govorili su i za proteste u početku upućeni da je važno, ako ništa drugo, da se vidi da građani nisu zadovoljni, da se pokaže i taj potencijal za kritiku, suprotstavljen i tako dalje, ali da je važno da se u priču o protestima i same proteste ne umeša politika i da je ne preuzmu političari koji su u ovom opozicionom delu. Kada govorimo upravo o tome da bi protesti mogli, zahvaljujući ljudima kao što je Aleksandar Obradović, da dobiju na nekoj novoj snazi, da li je u opasnosti i on, odnosno njegovo prisustvo, upravo zbog opozicionih političara koji su preuzeli praktično proteste u nekom trenutku? Nažalost, da. Mislim, i to kakva opozicija je preuzela proteste, kao da se ugledala na crnogorsku opoziciju koja je postavično uspešna u rušenju vlasti, ili tako. I uopšte vlada u Srbiji je jedan crnogorski model gde postoji tako jedna nemoćna opozicija i postoji, znači, moćan pojedinac na vrhu države i njegova, mislim, i porodice nekih ljudi tu koji su u vrhu države, koji su iznad zakona, neki ljudi su iznad zakona i čini mi se da je to
dosta dobri učenici DPS-a, a ovi su dobri učenici crnogorske opozicije, što je isto mera stvari. Eto. Takvi ljudi jedino mogu da nešto urade, koji nisu stranački obrukani, koji se nisu uvlačili u tu priču. Znači, ima čestitih ljudi, naravno, opozicije, recimo Zoran Lutovac i to, ali prosto vrlo je teško sad se baviti opozicijom i politikom na aktivan način i očigledno da nema nekog učinka ili je samo kontraproduktivno to učešće tih nekih političkih lidera koji razmišljaju kratkoročno i time upropaštavaju dobru energiju. Jasno. Kako vam deluje reakcija predsjednika na pitanje našeg novinara, a u vezi upravo sa Kušikom i tom trgovinom? Upravo sad u Tirani naš novinar ga je pitao kako mu deluje sada to što ga je njegov bliski saradnik, ministar unutrašnjih poslova, slagao u vezi sa ulogom. Vidio sam, ovdje ste mi došli da me pitate i tako. Tako je, da. Da. Pa kao i uvijek, znači, ništa neočekivano. Mislim, to je jedno ponašanje koje je i lukavo, i infantilno, istovremeno, i koje može, nažalost, da zavara veliki broj ljudi. I sve se radi smišljeno da se spusti nivo. I mislim da je to mahanje tim pseudo-Schengenom ovim sada, isto tako sračunato na spuštanje nivoa i opštega kako birači jednostavno ovdje izgleda da ne traže ništa. Prosto nemaju svest o sopstvenim standardima i može prosto tako da se ponaša predsjednik uvek bespredmetno, uvek skrećući pažnju na nešto osmo. Znači, i prosto čovjek nema volje mnogo da priča o tome. To je jedan od niza gestova, kao ono sa mobilnim telefonom, kada je znao, nije znao, pa čitajte mi. Mislim, to je onako tragikomično kao i uvek, eto, rekao bih. Tragikomično kao i uvek. Jesmo li čudovišta, pita Filip David. Nažalost, nisam pročitao intervju uvaženog kolege. Istina više nije na ceni, ne funkcioniše, ne veruje se svojim očima, svoje pameti, ne veruje se očiglednom. To je svakako deprimirajuće. Linija jedna izvučena. Pričao je i o Nobelovoj nagradi, naravno o 90-ima, reliktima odzivnih vremena, ali ako je ovo sažetak njegove priče. Dobar je to sažetak u smislu da zaista ovde neke stvari koje su očigledne, ali i to je tako kao 99. Svi smo znali što se dešava, ali prosto dobro, tada je postojala i ta cenzura. Ne može da se kaže, gomila stvari ne mogu da se kažu, živi se sve gore i to je jedna ovako tragikomična kombinacija i to je to otprilike, to je definicija stanja i slažem se s njim u tome. Ne slažem se baš u vezi sa Handkeom i uopšte pristupom da pisac, mislim ja, neki moji omiljeni pisci su desničari s kojima se ne slažem uopšte ideološki, ali u književnosti mora književnost biti najvažniji. Kaže Filip David, roman ispisan impresivnom jednostavnošću, ispovedno i bez tabua, auto i ironično, govoreći o romanu o pijanstvima Igora Marojevića. Rekao bih, prigodna knjiga za nedelju ujutru. Je li tako? Da. Ili možda još bolje za ponedeljak ujutru, ako se neko opusti. Zavisi, Boga mi, pošto evo neka knjiga, što bi rekli Hrvati, nuka, ponukava neke čitaoce na to da uopšte da im se zgadi alkohol, a drugi dobiju želju da popiju čašicu posle čitanja, tako da... Je li jedno od ta dva bila i vaša namera? Pa ja sam želeo da ispričam, alkohol je dobar scenarista i reditelj i prosto želeo sam da to iskoristim u svojoj sadašnjoj prozi, sam se bavio time onako vrlo pobočno i sporedno, ali sada sam želeo da ispričam potpuno tu priču onako utrobno i da dajem alkoholu da scenira, da režira i da te scene za koje je napisao scenariju. Je li taj scenariju i ta režija, je li to predvidivo? Kada govorimo o tom konkretnom režiseru i scenaristi. Ja mislim da nije, pošto ima jako puno groteske i nepredvidljivih stvari baš kod alkohola. Stalno upadaju neki, u tim pijanim epizodama, stalno upadaju neki, u te pijane epizode stalno upadaju neki nepredviđeni momenti. I ja sam baš, Filip David je bio jedan od nekoliko povlašćenih čitalaca tog romana, u smislu da sam dao pre, da ga čitam dok je bio u rukopisu, znajući da njegov stil pisanja i opšti ukus su nešto izvan toga i nadajući se kritikama, i bilo ih jako malo s njegove strane,
On je inače vrstan takođe i dramaturg i ume tu da da neke korisne savete. I eto, ako je kod njega prošlo, onda... Koliko se naslanja Roman na njegov komentar koji je evo i u ovom intervju da zapravo mi živimo između kupleraja i ludnice? Pa dobro, da, da. Pri čemu je, ja mislim da je ludnica tu onda neki faktor razuma. Da. Samo ludnici, jedini problem što nema doktora. Inače, glavni problem društva možda mentalno zdravstvo za mentalne slučajeve. Slažem se s njima. Ovo je sve niže i niže. Znači, to što živimo, kako živimo, gledajući kupovnu moć, sad postoje naravno uvek blještave fasade neke koje se mogu ponuditi kao... Koliko se priča o našoj svakodnevici nalazi ovde u vašem apsolutno, romanu? Apsolutno. Znači, nije dobro Srbija mesto za život, ali dobro mesto za pisanje, zato što svakodnevno proizvodi te groteskne situacije. Nije potreba čak ponekad ni alkohol da bi došao do tih grotesknih situacija. Ovde se mešaju stotinu realnosti, nekako neuklopivih potpuno. Znači, ta neka uljuđenost, a opet s druge strane, znači, to medijsko mrtvilo gde su svi mediji gotovo na jednoj strani, gde nemaju ljudi prilike da kažu, znači, ne može nijedan sad čitavu opoziciju da udomi i ne može svako od nas koji misle drugačije od vlasti da dođe ovde. Znači, prosto, u mnogim aspektima je situacija gora nego čak 90-ih. Ako, recimo, abstrahujemo tu ratove i policiju kakva je bila i ratnu stalnu opasnost i sankcije. Ali sve drugo je bolje. Sve drugo je bilo bolje tada. Više je bilo mogućnosti, više je bilo novca, veća je kupovna moć bila i čak, znači, postojala siva ekonomija koja nije preporučio, ali ljudi su mogli da snađu. Kako, takva li ekonomija? Pa tako je, da. A ovde ne postoji nikakva prihodna ekonomija, pogoni se proglašavaju za fabrike. Znači, neviđeno je koliko ljudi nasedaju. Eto. Eto i preporuke, što reče pisac, ili da vas opije ili da vas otrezni. Tako je. Upravo svojom pričom. Hvala mnogo, Igore, na vaše vreme ovoga jutra, na komentarima na dnevna društvena i politička zbivanja. Štampu smo u Novom danu danas listali